Ti meni teriš da se ja tu, gospodine, gospodine, nemojte tako da postupate. Oni su ipak mlade dame. Šta mene briga što su mlade dame? Čekajte, ja vas molim da vi izađete. Šta si ti prsi? Ja vas molim da vi izađete nakratko, samo da ostavite. Hvala. Nemojte da ulazite više na svakih 2 minuta. Ma neću ti da me. Neću da sedne, ko si ti meni da kažem da sedne? Znači, ja ću vas, gospodine, da uhapsim ako ovako nastavim. Što bi da mi uhapsite kad ja ništa nisam kriva, oni su krivi što upadaju na svaki 2 minuta. Oni nisu, nisu krivi, oni samo postupak baš ne opravdavaju. Da nisam vezan, sad bi te pukao, znaš kako. Gospodine, imam pištolj, znači ja mogu da vas upucam. Ma ti ćeš onda da ideš na robnicu. E, no šta? E, ajde, ajde! Ne! Ajde! Ne! Ajde! Ajde, više dosadilo mi da čekam. Ajde! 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 Ne možeš! E, ajde! E, ajde! Lepo, spato! Učuj si! E! Policajče! Policajče! Šta se dogodilo svojim lopovom? Jer je tad jedan čovekom. Ništa, on će imati kaznu od 30 dana. Nego, sad ne znam šta će da se desi. Nego, zim! Šta će da se desi? Policajče, pa gdje je on? On je u Ma ne, nemojte tako da pričate. On će dobiti kaznu od 6 mjeseci i dobit će novčanu kaznu od 50.000. Treba 6 godina, što se mene tiče da bude u zatvoru. Da, ja sam učio i znam da je ovo maksimalna kazna za ovu kaznu. Ja ne vaši znam, bi ga odredila. Da, nisu bi ga stavila sube. Stavite svi. Svi trebamo da gledamo gdje će onda biti. Ne brinite, on je u pritvoru, je on, tako da. Šako, izvini, ali ja sam direktor. Važi, važi. Ja ne opravdam vaše postupke. Samo vi izvoli. A šta ako on pobegne nekako? Jeste, pobegnut će, ima ključ. Ajde, pa šta ako neko treni da spava? I onda on ovako uzme ključe da je. Ne brinite, mi imamo obezbeđenje na smeru, oni će da ga čuvaju. Pa šta ako on prvi pobegne, oni spava? Pa ako on napravi rupu? Dobro, molim vas, ne pravite rupe u mom planu. Ja sam stručnjak za ovaj posao. Znate, ja ću sedim. Dobro, izvini. Mogu samo da popričam nešto sa direktorom, a da vi izađete, pošto nas uvedi tog čoveka. Ali ja moram da čujem da bi dobio neku... Dobro, direktore, vi trebate da učinite koliko vam treba da bude. Dobro, direktoru. Katarina, smiri se. Sad ti molim da hoće da se zapiti. Molim da se... Jovan! Molim! Dobro. Ajde, molim da se izađi bilo. Ajde. Molim da se izađi da hoću nešto objasniti. Ajde, molim. Molim da. Ko Bog vas moli? Ja! Dođite. Gospodine, da li bi njega stvarno primili? Ovako bi joj htio biti. Tuče, ja bi opravdao taj postupak. Gospodine, molimo se potrudite da ne primate takve prostake. Pod prvo, znači, čovjek nije kako treba. Znači, nemojte ljudima... Ja mislim ali, da ali, ako nije... Gdje će da duvano spravi? Čekajte, ovako, ako smo mi došli da vam damo papire za neku decu koji su iz drugih zemlja, drugih gradova. Koji su roditelji izginuli sad i nemaju? Da. I on nema pravo da se nervira. Znači nema pravo, gospodine. Nema prava. Zamislite, sada ja sam taj čovjek i dođe ovakva
Gospodine, bacite ga odavde! Mačka! Duvajte! Ko? Duvajte! Stop! Vidi si pijan! Kako nemaš? Nemaš te dranje, nemaš te da se delite. Može sve da se reši. Kako? I vi ste malo nastavili. Znači, vi te... Molim vas, nemojte da vrećete gospodine. Nije ništa loše po činu, osim što je htjela se tuče. Sam ste loše! Da, da, da! Ste vi naladi šta se to bilo? Beži nakon te! Dobro, ti se smiri! Ti ćeš meni to biti. Ači! Pušno! Neći! Ti ne možem ga! Dobro, da se nije iz sada! Uđu ste nam da se tučem! Pa ja bih se gdje sam jednu ruke! Dobro, ne smiri se! Jovana! Jovana, neka da će obezit! Dobro, da te ja! Dobro! Stavanje! Hvala! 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 Hvala!